Zagubim viklere, gde su se skrili? Želim frizuru. Kažem hej Lili, plump ili nežna, uvek ili ili. Da budem šta hoću, ja samo hej Lili. Nokti kao sene, vitamini su se pili, da izgledam top. Ja kažem hej Lili, šta ima novo? Popust 20% na sve hit proizvode i dodatnih 10% uz Lili Junior do 31. marta. Lili.